Klinika za kardiohirurgiju u Nišu obustavila je rad i sve operacije zbog nedostatka reagenasa. A odluku o prestanku nabavke reagenasa doneo je direktor UKC-a Niš, dr. Zoran Perišić, tvrdi rukovodilac klinike. Njega se sećate po tome što je sa svojim timom uspeo da ukine liste čekanja i zakazivanja, a sada se izvinjava pacijentima što će se liste ponovo formirati. Od ukidanja lista do danas klinika je dobila i nekoliko tužbi, pa o svemu razgovaram sa gostom Dnevnika, to je profesor doktor Dragan Milić. Dobroveče, hvala vam na odvojenom vremenu i odmah nam kažite, nema operacija u vašoj klinici, sad smo čuli zašto, dakle, niste dobili reagense. Kako je moglo da dođe do toga da vi kao klinika potražujete ono što vam je potrebno, a da se odluči suprotno zašto? Pa gledajte, danas je zaista najtužniji i najtragičniji dan za našu kliniku. Od kada je naša klinika otvorena 24. novembra 2014. godine, znači u ovih 10 godina, ovo je prvi dan da mi ne radimo, prvi dan da radni dan kada treba da se operiše, da je naša operaciona sala prazna. Koji su razlozi i zbog čega su nam ukinuti reagensi, mi zaista ne znamo. To je onako veliko pitanje i ja mislim da niko tu odgovor ne može da nađe dobar. Očito postoji neka zla namera prema našoj klinici već duže vremena. Mi se borimo protiv svega i svačega, borimo se protiv krivičnih prijava koje su onako apsurdne. Prva krivična prijava je, radili smo neki naučno-istraživački rad u toku korone i nije nam ni ta prijava najjasnija da li je u pitanju, da li smo stavili pečat, nismo stavili pečat, imali smo, nismo imali, nije nam baš najjasnije šta je. Tužilaštvo još uvek ispituje, mi jedva čekamo da vidimo da li će se pokrenuti taj postupak ili će ta krivična prijava biti odbačena. Druga krivična prijava je bila, negde imamo videonadzor. Imamo 2014. godine, to bio sastavni deo projektne dokumentacije kada se zgrada zidala, ali kao mi nismo u sastavu kliničkog centra. Bila je policija, donela je zaključak da smo u sastavu kliničkog centra. Da, čujem vas. Dakle, moram vas zaustaviti, idemo jedno po jedno, polako. Pričat ćemo i o tim tužbama. Dakle, za naš program su u Univerzitetskom kliničkom centru rekli da će koliko sutra klinika dobiti sve reagense po specifikaciji i od dobavljača koje ste vi tražili. Znači, sad mi nije jasno o čemu se radi. Je li problem u tome što vi radite ili je problem u tome što ste dostavili spisak dobavljača i čemu ta jednodnevna u tom slučaju pauza, ako sutra sve stigne? Pa, ajde da vidimo da li će sve da stigne. Ako bude stiglo, mi ćemo se radovati, mi ćemo krenuti odmah da radimo i vi ćete proveriti da li je to istina već sutra ili je to još jedna laž koja dolazi iz uprave kliničkog centra. Mi tu informaciju nemamo. Drago nam je što ste nam vi to rekli, jer ako bude taj potrošni materijal stiglo, mi ćemo da radimo. Dakle, ovaj materijal koji je nedostajao, znači to je materijal koji se uzima 14 zadnjih godina. I odjedan put se desilo da se taj materijal ne uzima. Zašto? Pa da li je to pitanje za nas? Šta se to desilo nakon 14 godina da taj potrošni materijal koji IDV koristi u 50 zdravstvenih ustanova u Srbiji odjedan put se nama ukida? Sa kojim obrazloženjem? Dobro. Imate ono obrazloženje njihovo iz uprave kliničnog centra gde kažu... Oprostite, vi ste pomenuli malo pre da ste tuženi zbog studije koju ste radili tokom COVID-a. Šta se dešava sa tim postupkom i je li vi na kraju znate ko je pokrenuo tu tužbu? Nezvanično smo saznali da je tužba pokrenuta od strane uprave kliničkog centra i upravo direktora kliničkog centra profesora Zorana Perišića. To je ono što nezvanično znamo. Što nam je rečeno, nemamo potvrdu za to, ali izgleda da je to tačno. I mi ne znamo u kojem je to stadijumu. Ja sam čak i pisao u ime klinike tužilaštvu da nam kažu u kom je stadijumu. Jer znate šta ovo je, 129 radnika u klinici su jako uznemireni, uznemirene su naše porodice, uznemireni su naši pacijenti. Kako je ovo urušavanje kliničkog centra? Ne mogu ovde biti dve istine. Ili smo mi krivi po toj prijavi, treba da odgovaramo, znači jednostavno zakoni ove zemlje treba da se poštuju, ili mi nismo krivi i onda je kriv onaj koji nas je lažno optužio i koji je uznemirio javnost. Tu nema dve istine. Doktore, jeste li vi imali odobrenje Agencije za lekove za tu studiju i Etičkog odbora Srbije ili za vašu studiju to nije bilo ni potrebno?
Za našu studiju to nije bilo ni potrebno, zato što je u to vreme bilo vanredno stanje. I pošto je bilo vanredno stanje, bilo je dozvoljeno da svaka naučna ustanova, baza medicinskog fakulteta, mi to jesmo, može na osnovu lokalnih komiteta, lokalnih komisija da donese odluku i da to radi. To je radila Bežanijska kosa, to su radile sve kuće u Beogradu. Da li zakon ne važi samo za nas? Ok, ako je to to, neka kažu, Niš je van struktura zakona Srbije, to treba da znamo, ništa drugo. Dakle, ako su mogle da rade druge kuće u Srbiji, zašto to pravo nije moglo da bude, da važi i za nas? Ali su pacijenti obavešteni, kako se to već sad formalno kaže, znali su o čemu se radi, je li tako? Pacijenti u celoj ovoj priči kada se dolazi, to je bilo ispitivanje krvi koja je nama slata iz COVID-a. Dakle, dobijali smo, kako da kažem, ispitivalo se samo da li u pitanju sklonost ka trombozama ili ne postoji sklonost ka trombozama. Ništa više od toga. Studiju je vodila naša laboratorija zajedno u dogovoru sa COVID centrom. Ne vidimo nikakav problem u tome. Kakva je tu šteta napravljena? Da li je uzimano tkivo od pacijenata? Da li su ti pacijenti na bilo koji način izloženi nekakvom riziku? A metoda koja je korišćena na isti način kao što se meri vrednost šećera u krvi. Ništa drugačije, ništa više. Znači, iz kapi krvi određivale su se vrednosti da se vidi da li postoji sklonost ka trombozom ili ne, što se naknadno pokazalo kao glavni razlog smrtnih ishoda kod ovih pacijenata. Dakle, ideja naša sa našeg kolegijuma bila je ispravna. Zašto vas sve to pitam? Stiče se utisak da vi rukovodite ustanovom kako mislite da je potrebno, a da je onda sa strane rešeno da to mora da se stavi ipak pod neku kontrolu. Jer vi isključujete da uzrok svih vaših problema može biti vaša najava političkog angažmana? Pa problemi su krenuli pre toga. Dakle, taj politički angažman koji smo mi najavili, on je bio posledica svih ovih dešavanja koje su bile pre ovoga. Ljudi obično to zaboravljaju. Ali recimo, odmah nakon što smo učinili liste čekanja, ako se setite, 20-ak dana nakon toga mi smo optuženi od istog tog direktora kliničnog centra Perišića i ministarke uvažene Grujičić, da mi lažemo, da to nije tačno, da mi radimo manje nego što radi Dedinje. Pa naravno, pa kao što Beograd radi manje nego što radi Nemačka. Niš je stalno nipodištavan, uništavan, razoren, zanemaren. Mi smo jedini grad koji nema institut za kardiovaskularne bolesti, jedini grad koji nema institut za majku i dete ili za onkologiju. Jednostavno, kada se čuje taj glas da se nešto promeni, boljitak za grad Niš, on mora da bude učutkan odmah u startu i mora da bude pokazna vežba. Znači, šta će se desiti ako se pojavi još 10 takvih klinika u Srbiji? Šta će se desiti ako se pojavi 10 milića u Srbiji? Pa znate, onda imate veliki sistemski problem. Znači, morate da reagujete brzo, morate da reagujete u trenutku, morate da isečete sve te stvari kako se to ne bi širilo kao požar. I onda, naravno, ljudi koji obično gledaju šta se sve dešava, kažu pa mnogo je pametnije da ćutimo i kod nas se dešavaju različite gluposti, ali nećemo da reagujemo zašto bi sebi, našim prijateljima, našim porodicama priređivali sve ovo kroz šta prolaze naše kolege iz Niša. Je li tako? Onda ste, najavili ste formiranje grupe građana, ulazak u politiku, onda vas je opozicija pozvala da uđete pre izbora u savez sa njima kako bi se taj front proširio. I šta vi kažete? Pa mi kažemo da smo imali taj sastanak sa opozicijom. Mene je pozvao na sastanak uvaženi gospodin Miki Aleksić zajedno sa predstavnikom niške opozicije. Imali smo jedan sastanak. Oni su pitali koji je naš stav. Mi smo tada otprilike rekli da je naš stav da mi idemo posebno na tu listu iz mnogo razloga. Prevashodno je što mi želimo da budemo autohtona niška priča, jer jednostavno Niš, ovo što sam malo pre rekao, je stalno pod patronatom Beograda. Postoji taj daljinski upravljač koji je u Beogradu, baterije koje su u Beogradu, koje se stalno pale i gase i mi jednostavno u Nišu smo prinuđeni da slušamo šta nam kažu veličine i decision makeri iz Beograda. Konačno, po našem mišljenju, mora da postoji jedna autohtona politička struja, stranka koja će zastupati interese građana Niša i juga Srbije. Uz dužno poštovanje svim opozicionim strankama u Beogradu. I jedno pitanje isto za opozicione stranke. Mi prolazimo kroz ovaj pakao godinu dana. To svi znamo, to se sve vidi. Jedna krivična prijava, druga krivična prijava. Hvala pre svega javnosti, jer ova prijava koju mi dobijamo od javnosti je zaista neverovatna. Ja dobijam dnevno sigurno 30, 40, možda i više poruka od građana iz cele Srbije